Odnedavno smo svedoci medijskih napisa o povećanom broju obolelih od virusa korona. Sve su veće gužve u zdravstvenim ustanovama u kojima građani mogu da se testiraju. Da li su simptomi u novom talasu virusa isti? Na što treba obratiti pažnju, reći će nam gošća vesti, doktorka Snežana Jovanović iz laboratorije Vatreno oko. Dobrodošli i hvala vam što govorite za Tanjug. Dobar dan vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Ako govorimo o simptomima, oni su slični onim simptomima koji su se javili u prethodnim talasima. Dakle, povišena temperatura koja može i ne mora da se javi kod svih pacijenata, bolovi u guši, glavobolja, jeza, drhtavica, malaksilost. Pojedini pacijenti imaju kašalj, neproduktivni i također može se kod pojedinih pacijenta javiti ospa po koži. Dakle, simptomi su slični onim prethodnim. Pojedini pacijenti se također žale na poremećaj sluha, čula, ukusa i mirisa. Kao što je to i bilo i ranije za ostale podvrste. A znate šta, u medijima se spominje i podvarijanta tog virusa koja se zove Pirola. Da li ona trenutno cirkuliše u Srbiji? Da li su ti simptomi isti kao i za ostale podvarijante virusa? Vi znate da od trenutka kada se pojavio SARS-CoV-2 virus do sada bilo je mnogo varijanti i podvarijanti koje su nekada nazivane po zemljama gde su prvi put detektovane, pa smo imali britansku, brazilsku, južnoameričku i tako dalje. A varijantu da ne bi ostala jeste, pa da ne bi bila stigma na zemlji gde su se pojavili, onda je uveden grčki alfabet. E sada po različitim ili po nekom satelitu ili po nekom čudovištu i tako dalje, pa je ljudima možda lakše da pamte to nego brojke. Trenutno je najzastupljenija varijanta Eris koja je detektovana u preko 57 zemalja u svetu i detektovana prvi put u februaru mesecu ove godine. Prisutna je u našoj zemlji, potvrđena. Pirola je detektovana negde 11-12 zemalja. Pretpostavljam i sigurno sam da ima u našoj zemlji, ali još uvek nije potvrđena. Slični su simptomi, ali ono što je karakteristika svakog tog varijante ili podvarijante SARS-CoV-2 virusa je da nastoji da se prilagodi, dakle da preživi. Tako da, znači, kako čovek primenjuje različite mere prevencije, kako primenjuje vakcinu ili čovek preboli bolest, tako se i virus, znači, prilagođava, nastoji da se održi. Tako da praktično Pirola ima negde otprilike preko 30 mutacija više nego Eris i nego Kraken koji je bio do prošle godine prilično dominantan. Dakle, najdominantnija je trenutno varijanta Eris potvrđena u našoj zemlji. Pirola nije, ali je, pretpostavljamo da ima. Svi smo svesni da smo bili na godišnjim odmorima, deca su pošla u škole, evo sada će studenti. A recite mi, da li je najveći razlog povećanom broju zaraženih baš to sad što ste naveli, letnji odmori, godišnji odmori, raspusti? Šta je razlog? Da vam kažem nešto, ovo jeste povećanje, ne toliko kao na što smo mi navikli prethodne godine, koliko mi smo dnevno radili u laboratoriji Vatreno oko i 3600 PCR testova na dnevnom nivou. A koliko mi sada radimo 60 i nešto 70. Procenat pozitivnih je oko 20%. Znači, to je u odnosu na mali broj, ipak velik broj. To nije razlog za brigu? Nije razlog za brigu. Razlog za brigu je to da smo ljudi išli u različite delove sveta, putovali, da smo se svi opustili, većina ljudi ne nosi maske, ne štiti se. Mnogima je imunski odgovor koji je bio na prethodne varijante stvoren vakcinom ili prinudni imunski odgovor već poprilično smanjen i zbog toga ljudi treba da se zaštite. Znači, trebalo bi da nose maske u zatvorenom, pogotovo ako se radi o starijim osobama, osobama koje su već imaju neke komorbidite, dakle neke druge bolesti koje bi mogle da možda dobiju neku težu kliničku sliku kao i u prethodnim, reći ću, talasima COVID-a. A morate priznati da nam vesti ovih dana zvuče kao da smo se vratili u tu 2020. godinu pandemije. Pa, da vam kažem nešto, 2020. godine, sećam se, dobro, 27. marta kad smo mi počeli dijagnostiku, nismo znali ni o čemu se radi, ni kakav je virus, ni šta nas čeka. Sad smo mi svi već... Ali smo bili mnogo uplašeni. Ali smo bili jako uplašeni. A sad smo iznenađeni. A sada smo možda samo iznenađeni, ali da vam kažem nešto, to ništa nije iznenađujuće. Svi virusi nastoje, svaki mikroorganizam nastoji da se prilagodi i da preživi. To smo očekivali. Evo, virus gripe je sezonski virus i on dovodi do velikog broja obolelih. Tu se preporučuje vakcinacija. Ovde postoje vakcine koje su preporučene uz poštovanje mera. Prosto, mislim da se nikada neće vratiti ta 2020-a, što kažu. I ja se nadam, iskreno. Htela sam i da vas pitam, ono što znamo je, odnosno šta je kao preporuka je donela radna grupa Ministarstva zdravlja, je da su obavezne maske u svim zdravstvenim ustanovama, ali isto tako i da neće biti većeg proširenja smeštanja kapaciteta u bolničkim ustanovama. Da li u narednom periodu možemo da očekujemo ne pooštravanje mera
i prevencije u vezi sa virusom. Da li će doći do pooštravanja mera ili ne, to zavisi od epidemiološke situacije koja mora na dnevnom i nedeljnom nivou da se praktično ne samo u jednoj zdravstvenoj ustanovi, na klinici, u Beogradu, u regionu procenjuje. Dakle, sve te epidemiološke mere naravno da zavisi od epidemiološke situacije i broj, odnosno procenta pozitivnih osoba. Ukoliko se osobe budu pridržavale preporučenih mera, ukoliko kada krene vakcinacija protiv gripa, preporučena je vakcinacija protiv COVID-19, ukoliko se sve to ispoštuje, naravno da će biti manje obolih, da će biti blaže kliničke slike. Lično ne bih ništa, nikada nisam ništa prognozirala, jer je što se tiče COVID-a stvarno vrlo teško prognozirati, ali obzirom da naš imunski odgovor pamti, obzirom na procentualnu zastupljenost vakcinisanih osoba, osoba u koje su preležele i uz nadu da će ljudi malo više poštovati neke mere prevencije, ja mislim da neće biti potrebe za tako nekim proširenjem kapaciteta. Možemo li malo i da se opustimo i zbog toga što je veći deo stanovnika Srbije preležao COVID i većina njih je takođe i vakcinisana? Pa ja sam to upravo rekla, samo što vi svi sigurno znate, ja recimo nisam preležala COVID, ali sigurno sam da svako od nas zna neko ko je bar 2 ili 3 puta preležao COVID. Dakle, to je imunski odgovor koji ne štiti potpuno od ponovne bolesti, ali će svaki sledeći put klinička slika biti lakša i blaža. I drugo, ja mislim da su se bar u zemlje Srbije svi ljudi prilično opustili. To ćemo se, nadam se, složiti. Dobro je da se i nekada opustimo. Ko sve treba da se testira i nije na odmah da ponovimo gde građani mogu da se testiraju? Testiraju se prema stručnom metodološkom uputstvu samo osobe koje imaju simptome i znake infekcije. Dakle, oni koji imaju simptome akutne znake respiratorne infekcije, testira se prvo antigenskim testom. Ukoliko je on negativan, a osoba ima simptome koje liče na COVID-19, onda je preporuka da se radi molekularna metoda, dakle PCR testiranje. Takođe, ukoliko je neki pacijent u zdravstvenoj ustanovi dobio COVID, testira se takođe prvo antigenskim pa molekularnim testiranjem, a sve osobe koje su sa njim bile u kontaktu prema stručnom metodološkom uputstvu testiraju se antigenskim testom 0. i 5. dana i ukoliko je na osnovu kliničke slike potrebno ranije. Sve osobe koje bi trebalo da budu primljena na ona odeljenja gde su ljudi ipak promenjenog imunskog odgovora u smislu da se radi o hematološkim, onkološkim pacijentima, gerijatrijskim odeljenjima, osobama koje treba da legnu na neko odeljenje gde su primane sekundarne imunodeficijencije, znači to su transplantirani pacijenti, pacijenti koji imaju HIV i slično. Dakle, za prijeme na hospitalizaciju takve osobe se testiraju PCR testom u svakom domu zdravlja. Postoji opredeljena jedinica ili deo, to je, reći ću, ambulanta ili deo za akutne respiratorne infekcije, gde postoji mogućnost testiranja antigenskim testom. Oni takođe uzimaju uzorke za PCR testiranje. Drugo je laboratorija Vatreno oko koja prima uzorke onih koji su primljeni, dakle hospitalizovani u Univerzitetskom kliničkom centru Srbije. Radimo i za neke druge zdravstvene ustanove i dakle nama stižu uzorci iz kliničkog centra Srbije i, kažem, nekih okolnih zdravstvenih ustanova. Dakle, molekularno testiranje radimo. I da zaključimo naš razgovor, da li imate dodatni savet za naše gledalce, za naše građane? Ono što vi lekari često ponavljate, uvek ponavljate, da je prevencija najbitnija. Jeste, prevencija je najbitnija. Moj savjet je da se ljudi vakcinišu protiv gripa i protiv COVID-a i da primenju ove osnovne mere koje smo već 3 godine ponavljali i sigurno će se sačuvati. Jedan od primjera sam ja koja, eto, ja još jednom ponavljam, nisam imala do sada COVID. Mnogo vam hvala na svim informacijama i na savjetima. Hvala vama na pozivu. Gošća vesti bila je doktorka Snežana Jovanović iz laboratorije Vatreno oko.